vaan ne on siinä ja sen sestero die cirota. Četvero sam tri carska imala i onaj a dvoje spontani. I onda rodi malo i umu, sve muška djeca. Tako ovdje nemam familije nikoga. Imam svoje komšije što i niko nema. Jel da? Poštuju. Je lijepo je to čuti. Bogu. Poštuju me, Ado, da Bog da i malo dao sve što požele, zdravlja najviše. Nano! Imal nane! Hajde. Imal nane! Oma uspitam, kola! Evo meni nana. Kako si mi? Dragom. Oću Boga mi. Ote moje. I oma me hoš snima, kola. Oću Boga mi nana. Lijepi moj, nerni. Moramo. Sela, odaj. Jesi mi dobro? Dobro. Dobre, hvala Bogu. Gledaj, reći, ću gleda tortu. Ja ću, Nanu. Ti naložila, Nanu? Ja, ja vam ruče, ćemo tvrtu. Evo, skinu ću vam. Ja ću malo tvrtu odati. Ne moraš, šta vam? Gdje ćeš ti? Evo ovdje. A ja? Aj ti ovdje. Evo. Pošla mjet vam kafu. Ja kao, pošla mjet. Jesi samljala? Nešto stavljala, nešto nisam, voš jazuk. Ne treba, veš. Hajde, metri. Spiraj se. Šta ima? Šta ima kod tebe, Nana? Pa što me niste nazvao? Pa rekao sam ti jučer, ja ćemo doći. Jete me onda naskir. Što, čekaj. Šta je bilo? Ma bom, nazvao me, pa onda ja cijeli dan nisam jela, ni pila, ništa. Što? Pa nerovo odlase. To je moj mikrofon. Ja. Pa ja, oni kažu, laži, niste nadal, pa hajde, neću vas, hajde, da vas ne zadržavam. Evo viš da smo danas došli. Hvala Bogu, sve je dobro prošlo. Hvala Bogu. Ja. A samo tremne suze. Šta kažeš? Oči mi suze, sine. Što, šta je bilo? Trebam naočale, trebam promijeniti, pa ne mogu otići. Ne mogu, onaj. Trebam s nekim otići. Reci mi zdravlje, kako u globalu ovako? Ma, pa, da ti reknem, hvala Bog, ne do Bog gori. A nisam dobra. Onda sam oča ubi, a nisam dobra. I onda ja sam onaj, volio me noge, ba jedva sam ustala. Znači, moraš ovog pomoćni štap, ovaj mora biti. Jest, ne bude bez njega. Ja. Kolege su bile prije dvije godine, jel da je, ima novine. Ima. Boža, čestit. Eto, sad trebamo i njega ovdje sad, dak i on s nama sjedi, pa da i njega snimamo. U njega je svašta izdešavalo. Čuješ li? Ne veze, mi smo radi Nane ovdje. Joj, ja sam. Hej, ja kad rekni je tam, ne mi na mene isto ovako nešto. Pa dobro, znate se. Aj, vi se mene posjetili, aj, hvala vam. Pa dobro, hajde ko da ja malo dođem, da malo da ja s tobom progovorim. Ma ne mrem da mi te uživu vidit, Bog ti dao kad se nasmiješ malo. A šta ti me reče samoća, nema nikog, jel? Ma nema, sine, ja sam šestero djeci rodila. Četvero sam tri carska imala i onaj, a dvoje spontani. I onda rodi malo i umu, sve muška djeca. Tako ovdje nemam familije nikoga.
ima svoje komšije što i niko nema. Jel da? Poštuju. Je lijepo je to čuti. Boga. Poštuju me, Ado, da Bog da im malo dao sve što požele, a zdravlja najviše. Šta god tu da si, ne imam ni Dajđića, ni Amđa, ni ono. Ja i mom familiju u Kaknju. Svak se o sebi zabavio, duđi kad ko može. Ma ja. A iz Kaknja si rodom, jel? Nisam. Ovdje sam se i udala. Ovdje? Ja. Znači nisi išla negdje? A familija, sestra mi se u Kaknju. Aha, aha. Dobro, shvatio sam da nisi iz Kaknja rodom. A, ja sam ovdje se drogi udala, jedna mi kuća gori bila. Pa nisi naravno daleko išla od kuće. Pa. Brala gljive oko svinjive. E, to baš ti je do reći. E, nisam mogla, ne, ona sve me vidi otuda, sve vidi u njivu kad dođi, pa tako živjeli, eto, 7. godina kako mi je umro. Da sam Bog dojela, meni nije ružno, ja se borim, ja imam narod dobar, meni ne fali. Ja. Ne fali i ona... Ostala, imaš penziju, ali ne znači. Ostala mi je penzija, ovo, dosta, alhamdulillah. Uzela 5 metara drva, hoće mi moć biti, neće, nisam smila puno skupa drva, a puna rota velike. Onda mi struje puno dođe i tele, ove TV. Ma obavim za puno mjesečno. E pa moraš li sjed, Bože? Nema veze, Nana, volim ja stojat. Sjedili smo u autu. E pa ovdje, Anto, nisam joj ni ove krpe uklonila, Bog ti pa. A šta si, jesi kontala da neću ni danas doći? Jesi li tako kontala? Čekaj, da, ja rekao da se ne zaproši. Neće ba. Jesi li to kontala? Ma nisam, nisam, ali bilo nešto, sam se, nikako nisam ubila. Onoj, onda me iznevjerilo nešto. Ja, tu je glas, one mene prave budalom, nije, nije to nije, Ado, reci, nije dobro Ado. Sam ja reci čuva. Fino se Ado predstavio, ja sam Ado, tata Brodi. Nije to je tebe neko zafrkovo. Ma šta će me, rekao, dostaj moje muke, pa sam i plakala, rekao, što će me zafrkovat? Pote ja da je meni, ne znam ja tvoj broj, ja bi nazvala sad, ta, dostaj vam vaše muke, ja bi nazvala, ne bo oni, jesu li oni mene, ma neću. Sve sam trpila, e, baš da se se volim. Imali smo jedan problem, Ano, na putu, pričao sam ti, morali smo ne, se... Ne, baš mi je drago što ste mi, ono što meni iste i sad iznevjeli. Pa eto, tad je bila viša sila što... Život je bio, bilo je svašta. Od nule sam Odo pošla. Udala se, bila sam s materom, oca nisam ni zapamtila, bila od 3 mjeseca kad mi je otac umro. Ostala s materom. I tamo, hajde, deverala se, ostala nešto hajvana, nema, ništa tako. Imali smo valo, jes, pit, imali smo onaj, nisam bila gladna, bila je kukuruze, bila je šenična, bila smo kokoši svoje, tako. Ali moralo se rod za rod. I haj, borilo je se to, eto, tako, ja narostem ostala. E, onda, ovdje se udam, kad sam gore 9. upala. Niđe ništa, ja ni te kuću napravili, sam dvije sobe opremute, to je zatekla zovu od 2 godine. Aha. I hajde, tako živla, bila 3 mjeseca, ne možeš ostat bola. Odijelim se u jednu staru kuću. A mati mi soma ovdje bila i njezna trećina kući. Oni oborili ovi ovdje ljudi što su oborili tu kuću, nju i ostavi se mnogo. I ona sebe ostavila jedan komor zemlje za ukopa. I dan je taj, mi ovdje dođe, mi muž. I onda on digne kredit, ona prepiše na mene 1/1 i digne kredit, napravimo kuću i onda živjeli fino. Hajvana sam, koliko sam ga dramila. A bila je, imala si i živonu, hajvana? Sve krav, tele, podvoje, podvi krave. Radila, sad kažem, dajmo onoj nani, kad ste neki dan bili, pa ona viće kajmak i ono, i ja zaplakala. Rekao, najrahatnija sam bila kad sam držala hajvan i kad sam imala svoje, kupim ja sebi, ali nije to tu. Dok ti po, sebi sama ne... Povlaka svoja, sve jestu, ali džaboka se ne može, sad kad bi mi zlotnu doli, joj ne bi, ne mogu. Reci mi, kako u stepenice se popniš? I ne idem, sine, niti ja drva unosim, jedan mi momak drva unese. Sve mene drugi sluša i svakom moraš dat, ali nek moram, ja kažem hvala, neći, i što ne, neka, ne, nije niko pomogni, ne moram ja, mene što žene moje, meni i moj komšiluk ne imao tu, već svaku kad neko nešto hoće ili drva, Maja. Neće, ni to mi ne traži, žao mi kaj od tebe uzim.
A ne ide, nikad ne ide u selo. Ne usuđuješ se da izlaziš? Na, mogu ja dobanje, mogu ja pričku ću izaći, mogu ja i soć dole. Mogu ja soć u stepenci, drža se za ogradu, ali sam nestabilna, ne mogu ponijeti ni kilu. Pa onda je to, ali opet do drugog, onda ima fin godine, eto. Dobro, Nano, lijepo mi izgledaš. 75. Mašala. Ja onako sam aktivna na sve. I onda ne mogu da ja mogu sve pit u razred, da mogu. Jadno sam na sebi, hajde, odoreko se malo kafe ispeći, čaj sinoć kuhala. Odoreko ispeću one malo pit kave, da malo dođem sebi. Sve o kojem komšilu kažem ti, zadovoljna sam sa svim. Imam jednu Aišu. Ona njoj je 80, sad će druga godina. I ona ima 3 čeri. Šta god njezine čeri kupi njoj, od uzenicu i meni. I burek, i voće, i šta god. Ona mi donese, ovo sam rekao, ja ne bi njoj mogla otići. Ona mi donese, pojede, evo poslala ti Lila, poslala ti Murisa, poslala ti Melisa. Ma kažem ti, ja imam neku na faku. Ne trebam plakat, ali eto, ja sam uplakana žena, ljudi. Ja sve vidim i po svijetu kako i djeca, i ko ima, i ko ne ima, i sve. Ali onaj, eto, od Aloha njemu šuću i kažem, dragi Aloha, ako si me tako da ostane bez svoje djece, i za mene se pobrini, pa pobrini se, Boga. Onda imam svog pekora dole. On je meni došao na rođendan. Kad ti je bio rođendan? Bio mi 26. maja. Aha. I on i njegova žena Sevleta i došla mi njegova rodnica Vernesa. Joj, i selom im ovim putem želim im sve najbolje. Mogu li? Možeš, naravno. Da im drog jalo dadne sve najbolje. Nikom nema svog, ona nema svog djeta i oni kad su na jose, ba, meni kad se oni pomolili nisu rekli im da će doći ništa. Svega mi donijeli tortu i da ja režim tortu i slikali su. Niko čovjek dolazio pekor, no, on zna. Dolazio pekor i dalje on meni sve pošelja ako ima pokim hran. I ja i selam im i njegovu han, onaj han pekara. Sve njegove zaposlenje, za one zaposlenice, kako se reka. Zaposlenice? Ja. Ili uposlenice, ajde. On mene ne lijepo, zagri. Boga mi što misli na tebe, Boga mi. On misli, ja kaj, on kad uđe od mene zagri, pojem isto moje dijete. Dakle, ali onaj, da Bog da svega imali, a zdravlja najviše. I moje komšije, i oni kogo se, pa imam ja tu, da meni nije norda, ja bi davno kleknula. Djaba tebi, ako ti, nek ti imaš paru, ako ti nju ne mreš kupit, meni ovdje kona, šta ti treba kupi? Evo da ovoga voća, ja ne mrem njega dur do voća. Ja. Ali uvijek, uvijek neko kupi, donese, djaba o sebe donese sve. I reče Nano, 7 godina kako je djed umro. To je svoj sedmo, nastala, sedmo. E, pa sam ovaj vjesi sva, još ja nisam sebi došla. 10. je mi umro. 2017. Bio bolestan, šta je bilo? Ma, bio, mi kičma mu je, bolila ga kičma i vratna kičma. I tako, ono, nije mi pao, ono, da je skroz napošterio. Sam mogla da mislim da će on meni umret. Puno smo se volili, puno smo fino živili. Pazio me isto, noško nismo imali nim nikad da djecu nešto da. Kaže ti onaj, nemoj se sikirat. I onaj, nije ni pao, ni da mi je ni naposteri falo. Pa koji jednu veći, onaj, kaže, koji ima onaj brohičić, ja mu. A neće doktor. Kažem, ja rekao, kaže, daj mi, kaže, ona skuhala čaja, ja mu skuhala čaja, onaj, zubi. Kaže, brohitis, proradio mi, kaj brohitis. On ima ono da on, ono ovako. Da teško diši. Ja, i da on ima ono. Ja njemu oblog uze ulje i novinu i nalim mu čaj, bolan. Da mu nalijem čaj, nisam ja uspio, kaki, nije ni popio čaj.
I ona kaže, sad će meni se vola biti lakši. Sam njega oblije odoznuj, znaš, imu jelu krpu uzela, jaka nemoj, kaže, sad će meni biti lakši, sad će on umrta, ja ne znam da će on umrta, ja mislila se, on se zanio buna. I umro, ni pjenja, ni ništa. A u jedan sahat odo, to ti je živa istina. On je mene, nisam još unu spavala, onda nema bolova, ni to dreći, ni ječi, ništa. Sve normalno. Ništa, normalno. Da izvim, kaže se, vala, šta je, rekao, ja njega zvala sine. Rekao, šta je, čamle, kaže, da mi daneš, kaže, onaj, tenirku da obućem i da izvineš gače. Pa, a nikad, nije, ništa. Rekao, što, čamle, ma mora, a ja ovako na sat, jedan sat. Ja, hajde, rekao, ja, fino, on fino, da izviniš, ne, tako, moja djeca zguli, fino, i ja mu doneso, ništa, ništa, Boga mi rekla bi, bilo. I onako sama, mislim, Bože, drogi, čist čovjeka, neka, hajde, neka, rekao, tako, nemoj sine, rekao, da neko rekni, da se usme, nešto, a nije to ništa. I on njemu fino, i on fino, i on njemu obuka, ne, je, ovako, ono, nosi one i trenirku. I on fino uzvuće ovako ovdje. Za sada će umrati. Fokam. Imao predosjećaj neki sigurno. Ja. Tako. Nije ti da te sekira možda. A no, bili ste u braku dugo, jel da? Mi smo se uzeli 70. 7 godina, samo ne mereš niko. To bi rekla, tamo ono jedna... Oko ko krušao, kao djaba, ne vreš od njega. I mati volila da ostanem ovde, imala je skaknja momka u moga huri, u moga sad. Ali eto, tako je bilo, pa hajde. I on fino sam preživjela, fino rodili smo, nek smo. Sam mi žao, eto, ali eto, nije od aloha, šta ću za tu djetu tako me, ali ostavi. Šta bi, jel? Imaš ti sine djece? Imam dvoje. Nek sam rekao, šta ti, šta on imao? Ma jedno, muško. Ja uvijek, sjanje se mene sjetio, duša draga, da Bog da tjela da šta god požele obojci. Svima, s cijelom narodu. Da ti kažem ti, Nano, i prošli put kad smo trebali doći, I onda, Boga me, pa me onda još gore to je tebe. I kaže mi sinoć, ja tako nazvala ovdje komšinku. Pa su, one su meni, kaže, reci kaj da svu noć radila. Rekao, i ne merem, drago, kako je ovo otkozala, kad su mi rekli da će doći. Taj onom nezgodnom pred kamerom. Kaže, onaj, buna možda te zafrkaju. Rekao, ne zafrkavaju. Rekao, Boga me odaje, rekao, i smijali se. Ja rekao, vidim, šta ću vam buni? Hoćemo mi i kahu, ja da ne mine opet, hoćemo. Hoćemo, vola, Nano, tvoju, ono, sameljiš. Hoću ljom ljeti. Kažu, daj, aj kad završimo, da na mikrofon, da na mikrofon ja, nekupi. A ja ću sam nekafu. Ja, uzmoj, sam još... Treba napunt možda, jel, ovdje. Ja sam napunila i još trebao... Evo, sad ćemo još malo na sud. I onaj tako, hoćemo onu moju kafu, jel? Hoćemo, malo. Uj, je se uzmirilo, braćo, mila. Ja malo da se zabavljam i da malo ruke, iako malo... Sam vas ne raspe. Evo ga. Sam je jak, mlin, pa ja sam linje to malo zaspio. Ja sam ih popržila, ja se, no... Odo, i ti nam ovako, jel, uvijek kafu piješ ovako? Ja. Ne kupuješ imaju, ono, jel? Imaju mi djeti i žene, sve tako, one neće druge kafe. Samo ovo? Ja. Komšinke. I kažem ti šta god spremi, šta god donesu. Ja sam puno zadovoljna sa svojim komšijama. Da budu, Allah dao, što god im ja požela, a i Allah da im drogi. Neki, ali lijepo je to čut, Nano, nisi ti, eto, hvala Bogu, nisam odbačena. Nisi odbačena, nisi sama, ali da sad, dobro, jesi fiz, ono, nema nikoga ono, s tobom. Ono, ne može niko odršćine, ja. Ne mogu oni stalno, ali dođu povremen, i kad god mogu dođu. I ono, kad ti šta zatreba? Dođi ovdje, ako mi nije donijela ovdje nešto da pojedim, sve moje komši, mlada, ne da, da se imentuji. Dobro. Ona meni donese svači, urodi mi, duje mi, ona voli Nane tebi doći posjedit, rekao veći nekom drugom, otiće mlada, bo na 35. godina. On, da Bog da joj alo dao i njoj i njezoj djeci njeznom čovjeku. Eto, ne trebaju ništa bolje. Ja je blagostio, i znaš šta mi kaže, ona je ona radio čovjek, ja sve tako,
kaže, ne treba meni ništa ti meni. Ne, nisam ja odo, ne do Bog, ali on je najjači. Ali more neći blagoslov pomoć. Može, može. Kažem ti, može jo. Eto, ne znam šta. Možda, možda bolje nego bilo kakvo bogatstvo. Ja. Kad tako neko nešto... Evo, nešto sad za penziju hoće da se gonja. Ja niti mogu stajati oda u redu, niti neki cifs treba vaditi, treba kućnu listu, treba, pa da nam dadu oko 300 maroko. Ja bom uzela drvo. Ali, Bože mili, kako ću ići? Ja ću naći kola, ali kad valja stajat u redu, valja. Ne znam, valjda ću naći ovoga, sad jesi što me umrla mati, pa se on malo zabavio, pa nisam ga ni zvala još. Dobro, može se, ajde to riješiti. Viće, šteta ti je da propane, imamo šteta kad ja ne mogu stajati. Ja ne mogu ni 10 minuta stajati svaku noć. Vidim, lijepo ti ovdje, mogu mi sjesti toplo ovdje zimi, kad ti naložiš to je... Ma da ti kažem, ovdje ko iz, u toplo, ali Boga mi onaj izhladi. Izladim. I onda ovo špore, on je meni ovo špore digao na kredit, kupio mi, joj, neki dan biš blagosjevala ga. Sve onda je mogu meni, Allah mu dao džene, tako Bog da. On je meni uzeo i mašinu vešnu, na, neki moš. Patila se sa starom, patila. Ja sam roha, a ja nisam dolar da mi kupi ovo špore. Ono rekao, metolac. Kad viš kakav metolac neka je dobro. Ali hoće i drva vuče. Jel da hoće i proguta drva? Ne mre biti, ja sam se pokajala, ja sam 5 metora, odbio mi se. Duje mi bola nodos priko 60 maroko struji. Pa se čudi, bola kuća čeljadi pa ne duje toliko. Ne imam, ja sam eto. Dobila sam boljer, onaj pekor mi je kupio boljer i ključio. Jedan mi je malo u šulju, samo vodokotlić metnu i može se. Reci mi, prošli put kad su kolege te snimali, šta su rekli komšije, jeste gledali? Je. Ne, fino je to. Ne znam šta će biti sad, ne znam. Ništa ti nam... Mala sam se zbunila, onaj pričala sam, više imaš čini, ali joj ja tebe kad i da je rekao sam ga da ga je vomu da malo ga vidim, ali volim kad se nasmiješ, hej. Drago mi je što sam to upoznao. A da svašta ima tamo, a eto, sabi o meni sad, ja kajem pa vićem sama sebi, pa dragi Allah, valjda me tako ostavio da ja tiško mrlan u noći. Duje u meni, sino su mi kone bile. Duje meni nekoj u noći, ali ne mre niko ti stalno. Da. Čekaj, ali to kad sam ja zvao sinoć, a tad bilo to? Nije niko bio kasti. Ja onda zovem onu jednu konu. Rekao, što nazvao me, kaj je bona, možda te se zafrkaju. Rekao, ne zafrkaju, Boga, možda negdje imaju priču i oće meni. Rekli su do podnije, rekli su me nazvat. Ja sam tebe mislio nazvat ako budem spriječen da ti ne dođem, nisi ti mene razumila. Ja sam rekao tebe, ako bude do podne smo kod tebe, ako ne bude šta da iskrsnim, moram ti javiti da me nas nema, eto tako je bilo. Ali eto, hvala Bogu, sve je dobro. Bili smo pogriješili skretanje pa smo se vratili. Hoćete da vam ugrijem bureka? Nemoj nano, ništa, mi smo jeli. Ono je meni poslao moj pekar, pa ono ja ostavim ovako tamo fini bogram. Mi smo jeli kad smo krenuli, ne skiraj se. Udete, morate nešto. Imao je kisela, imao je suk, imao je to. Iće nešto. Eto, no, još koga poselami pa da i završimo priču. Ona, ja imam tam tu familiju kaknju. No. Aha, hajde, bujrum. Imam dva, selamim dva sestrića u kaknju i njihove porodice. Selamim dvi sestrišne u kaknju i njihove porodice. Tač, tako, jel da? Tako je, tako je. I imam zeta muju. Aloj Begović, što je moja sestra pa mi umrla, pa da i njega često me nazove, uvijek me nazove, i njega selomi. I onda imam familiju tam u Vardi, Bihorac, familiju i Vardo. I selomi ima onaj Bureković, Hajru i njezine, i one me plaho obiđu, i njezine cure. I Softić familiju i svakoga živog, a vas posebno tata Brod. Hvala ti puno, Nana. Hvala ti. A svoje mogu sad
komšije opet da pozdravim. Možeš, možeš. Selam im posebno sve svoje komšije, želim im sve najbolje u životu, da ih dragi Allah najviše radne zdravlja i da im čuva njihovu djecu i njihovu. Evo ja se pridružujem, lijepim željama, amin. I vama, tata, brod, želim se najbolje. Eto, hvala ti. E, hajmo sad pit kafu. Hajmo. Ja ću pristaviti polovo. Evo, ja ću mijeti dok ti završiš. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.